Ako ste se slučajno plašili da neće doći do druge generacije Volkswagen Amaroka, pogrešili ste. U pomoć je ovoga puta upao Ford. Kao što znamo, nemačka korporacija sarađuje sa američkom na planu komercijalnih vozila, tako da je platforma i šasija pozajmljena od Ford Rangera, naravno. Međutim, lice je tipično Volkswagenovsko. I ono što bih rekao, kod ovog modela više je u SUV stilu nego u nekom pick-up kamionet stilu poput Fordovog modela. Međutim, ono što otkriva gene kada je reč o ovom pick-upu, to je bočni profil. Znalci će odmah prepoznati da je reč zapravo o plavom ovalu, što samo ide u korist Volkswagen Amaroka. Vrlo dobro znamo kakav je Fordov pedigre u oblasti kamioneta. Pa, možda će se neko naljutiti, ali definitivno su najbolji na svetu što se toga tiče. Da vidimo dalje šta nam to novi Amarok nudi, jer na prvi pogled deluje mi nekako suviše luksuzno. I definitivno bio sam u pravu, jer pored one V6 oznake na nosu vozila, otkrivam još neke premium detalje na ovom Amaroku. Pre svega, to se odnosi na felne od 21 cola, onako atraktivne, masivne, koje više nekako pristaju nekom luksuznom SUV-u nego kamionetu. Dalje, to nije sve, jer na ovom panelu otkrivam Amarok Aventura kao poseban brand, kao posebna oznaka, a zapravo radi se o vrhunskom paketu opreme, o kojem ćemo nešto kasnije. Pa da vidimo ono od esencijalne važnosti kada je jedan pick-up kamionet u pitanju, a to je ovaj tovarni prostor. Pa hajde da ga izanaliziramo malo. Ono što će mnoge potencijalne kupce ovog automobila interesovati, to je ovaj tovarni prostor, naravno. Opa, i on deluje premium, jer ima ovaj specijalan premaz da se stvari ne bi grebale, da lim se ne bi grebao, samim tim oštećivao u meri, što može da donese i rđu i koje kakve probleme što mi vozači zaista ne volimo. Dakle, ovde možemo da smestimo euro paletu, doduše onako sa strane ubačenu, jer je dužina ovog prostora 1,60 m, a širina nekih 1,20 m. Dakle, zaista iskoristivo, zaista praktično. I ako hoćete da svoj biznis odrađujete onako u visokom stilu i da budete viđeni kada se pojavite pred klijentom, da imate šta da pokažete, pa prosto teško mi je da zamislim automobil koji bi bio onako pogodniji za to od Volkswagen Amaroka, posebno u ovoj Aventura opremi. Boga mi, Volkswagen zna šta radi. Dakle, recimo da je ovo nadgradnja u odnosu na Ford Ranger Premium. Mada je Volkswagen Amarok druge generacije dostupan sa dvolitarskim TDI motorima u dva nivoa snage, ovoga puta je u pitanju prava poslastica V6 TDI, a radne zapremine 3 litra. Naravno, svi ćete pomisliti, da, to je onaj motor što se već nalazi u brojnim modelima Wagen grupacije, i to premium. To treba naglasiti. Dakle, raspolažemo sa 240 konjskih snaga i 600 Nm maksimalnog obrtnog momenta. To je sasvim u skladu sa ovom masivnom karoserijom. Dakle, što bi rekli, kao nokat i meso. I ako bi trebalo da preporučim budućim kupcima, potencijalnim kupcima i onima koje ovaj automobil interesuje, pravi agregat je ipak V6. Ukoliko imate prostora da izdvojite taj dodatni novac, obavezno to uradite. Naravno, pogon je na sve točkove s akcentom na one zadnje, ali u automatskom režimu se obrtni moment prebacuje na prednje po potrebi. Međutim, naravno, nije samo automatski režim u pitanju, ali o tome ćemo nešto kasnije. Prvi utisak što se kabinskog prostora tiče je da imam osjećaj kao da se nalazim u putničkom automobilu, u putničkom vozilu, ne u jednom kamionetu. Naravno, kada kažem putničko, mislim pre svega na SUV, zbog podignutog klirensa, odnosno primetno podignutog nosa vozila. Materijali su iznad očekivanja u svakom slučaju, ne treba biti ni previše kritičan prema njima, jer uvek treba da imamo u vidu o kojoj se klasi vozila radi, jer ovo ćete retko gde drugo naći kada je konkurencija u pitanju. Dakle, ispred mene se nalazi klaster instrumentacije, vrlo pregledan, čitljiv i prosto sviđa mi se kako je konfigurisan.
i ono što me zanima mogu da podešavam, odnosno pronalazim putem tastera ovih fizičkih dugmića koji se nalaze na samom volanu vozila, što je odlična stvar. Kada je reč o ekranu infozabavnog sistema, on je praktično Volkswagenova varijacija na temu Fordove solucije. Ono što mi možda nedostaje, to je još jedan red fizičkih dugmića za upravljanje stvarima, sistemima, kao što je recimo klima uređaj, jer će nam to svakako olakšati život, posebno kada se vozimo po terenu, kada vožnja nije tako uglađena, kada nam se telo pomera, uvek nam je lakše da stvari podešavamo tim manuelnim putem, odnosno putem fizičkih prekidača, nego da klizimo prstom po ekranu, jer taj prst može u tom slučaju da ode na neke površine koje baš, eto, i nismo hteli da zakačimo. Međutim, ono što mi se baš sviđa, to je grafički prikaz režima vožnje kada želim da promenim, recimo, iz normala u eko. Na klasteru instrumentacije se pojavljuje Amarok u jednoj stvarno fenomenalnoj grafici i ukazuje nam na to na koji način ćemo da se vozimo. Tako da ako stavim na sliperi, odnosno klizavo, dobit ćemo prikaz Amaroka koji se kreće na nekoj kaldrmi dok pada kiša. Zaista, zaista sjajno, veoma mi se sviđa i prosto, eto, i vozači ovakvih vozila će moći da uživaju u ovim sjajnim digitalnim novotarijama. Pored mene počiva centralna konzola gde imamo ovaj krupan birač ručice menjača, a iza ručice imamo rotacioni birač. I šta tu pronalazim? Pronalazim režime poput 4A, što znači da je automobil u automatskom režimu sa pogonom na sve točkove, gde je akcenat na zadnje, a onaj na prednje se aktivira po potrebi. Pored toga imam 4H, dakle kada pomerimo u 4H, tada imamo permanentan pogon na sve točkove, gde odnos snage, dakle distribucija snage je 50:50, i imamo 4L, dakle redukciju pri savladavanju najtežih terena, to je sad ovaj režim koji trenutno trepti. I njega ćemo praktično retko kada koristiti. E, pored toga, kada smo u 4H, dolazi do automatske blokade srednjeg diferencijala. Međutim, ovde imamo opciju dugme koje kada aktiviramo, blokiramo zadnji diferencijal. Dakle, šta nam ovo sve ukazuje? Da se radi o zaista sposobnom terenskom vozilu. A u svu tu sposobnost koju poseduje, vozimo se i maksimalno prijatno i komfortno. Tu je Volkswagen napravio jedan iskorak u odnosu na Forda, na Rangera, koji je više orijentisan toj nekoj grubljoj vožnji, odnosno off-roadu, dok je sam Amarok podešen onako da bude prijatan i pri dužim putovanjima na asfaltu. A u prilog tome idu i ova sjajna sedišta, AGR naravno, koja samo doprinose onom hedonističkom aspektu. A kada vam kažem da je audio sistem Harman Kardon, dakle, i oni audiofili koji su u isto vreme avanturisti, uživaće maksimalno u ovom modelu. Pa budući da se radi o crew cabin konfiguraciji, hajde da vidimo kako stvari stoje na zadnjim sedištima. Evo me na zadnjoj klupi Amaroka i s obzirom na gabarite vozila, možda sam očekivao malo više prostora u visini nogu. Kada je reč o ovom prostoru u visini glava i u širini ramena, njega zaista onako ima dovoljno, tu nikakve dileme nema. I rekao bih da je sama zadnja klupa onako prilagođena za putovanje dve osobe, jer ne vidim gde bi tu za treću baš bilo mesta. To možda deluje onako, da kažem, što se same prostranosti tiče, ne onako kako bismo očekivali od vozila koje je duže od prethodnika i koje ima čak 17 cm duže međuosovinsko rastojanje u odnosu na prošli model. A pruža se u dužini preko 5 metara, čak tu negde oko 5:30 m. Ipak, naravno, reč o kamionetu, tako da je pažnja pre svega morala da se obrati na ove tovarne kapacitete. Međutim, ne mogu reći da sedim neudobno. Čak kada je o segmentu kamioneta reč, ovo je ipak daleko iznad proseka i to treba imati u vidu. Navikli ste da test vožnje obavljamo na asfaltu. Međutim, s obzirom na prirodu ovog vozila, red je da ovoga puta napravimo jednu drugačiju priču. I
upustimo se u off-road avanturu, jer Amarok je sasvim sposoban za takve izazove. Doduše, ovaj naš luksuzni model je opremljen velikim točkovima, ne zaboravimo to, širokim gumama, tako da oni koji planiraju da veći deo eksploatacije ovog automobila obavljaju na terenu, bolje da se odluče za manje naplatke, odnosno pneumatike višeg profila. Dobit će na komforu, dobit će na nekoj upotrebljivosti, tako da je to u svakom slučaju velika preporuka. Međutim, zaista, Amarok je prava pesma, sviđa mi se, ovaj automatski režim funkcioniše sasvim dobro, tako da nema potrebe da aktiviram blokade diferencijala i slične stvari, jer me on sluša u svakom momentu i izuzetno je zabavan za vožnju, što je zaista uvek onako sjajno i stavlja osmeh na lice, nikako to ne smemo zaboraviti. Kada je reč o vožnji na asfaltu, hajde da spomenem, do stotke može da ubrza za nekih 9 sekundi, nominalno 8,8, što je za ovakav tip automobila takođe sjajna stvar. Osjećaj na volanu je direktniji nego kod Fordovog pulena. Dakle, šta je tu Volkswagen zapravo pogodio? Pogodio je možda tu neku ciljnu grupu, računajući da će ipak dobar deo kupaca da ovaj automobil priušti baš zbog neke eksploatacije na asfaltu u najvećoj meri. Tako da možemo da kažemo da je Amarok ipak nešto naklonjeniji takvom tipu eksploatacije, ali daleko od toga da on nije sposoban kao jedno off-road vozilo. U potpunosti jeste i to nikako ne treba da izgubimo iz vida. Dakle, ponaša se sigurno, samouvereno i, što je najvažnije, uliva poverenje samom vozaču, što je na kraju krajeva i najbitnije. Ono što moram istaći, to su i vučne, odnosno tovarne sposobnosti Amaroka. Naš test automobil može da povuče čak 3500 kg, dakle toliko prikolicu možete da prikačite na njegov zadnji deo. A što se tiče samog ovog prtljažnog, odnosno tovarnog prostora, pa hajde da kažemo do 1200 kg maksimalno može da istrpi. Dakle, izuzetno svestran automobil i onaj krajnji zaključak je da ako se bavite nekim biznisom i želite da stvarno onako delujete u visokom stilu i da oduševite svoje klijente, prosto Amarok je rešenje koje se nameće i zaista tu će svi biti ne zadovoljni, nego prezadovoljni, kako vi, tako i vaši klijenti. Dok sam vozio na asfaltu, pri nekim, recimo, da kažem, malo većim brzinama, bez probijanja ograničenja, čovjek je svesan da je u velikom i teškom vozilu, međutim, kočnice su sjajne, progresivne, pružaju izvanredan osjećaj, tako da u svakom momentu kontrolišete vozilo na način na koji to želite. I to je još jedan veliki plus za ovaj automobil. I Volkswagen definitivno nije pogrešio što nije odbacio Amarok, što ga je uveo u drugu generaciju, a za to je iskoristio eksperta u segmentu, što je veliki plus, još jedan veliki plus, tako da očekujemo da će Amarok pronaći svoju ciljnu grupu kupaca koji će sa njim biti, hajde da kažem, pa više nego zadovoljni. Ono što takođe ide u prilog Amaroku kada je reč o terenskoj vožnji je sjajan napadni ugao od 30 stepeni, a pored toga može da prođe kroz vodu dubine 80 cm, što je takođe značajno više u odnosu na prošlu generaciju. Bravo! Kada je o ogibljenju reč, treba reći da su nazad lisnate opruge. Verujte, uopšte ne kvare doživljaj u vožnji, čak i pri nekoj dinamičnijoj vožnji na asfaltu, što zna da bude taj neki minus kada je takav tip ogibljenja u pitanju. Naravno, one su robusne i upravo one obezbeđuju onu veliku nosivost koju sam spomenuo. Tako da, i to je još jedno rešenje koje ide u prilog Amarokovoj praktičnosti i upotrebljivosti u svim uslovima. Dakle, imate jedan automobil i za asfalt i za duže putovanja, ali i za te neke radne obaveze i te neke imperative koji zahtevaju, kako to kažu, heavy duty sposobnosti.